Poštovani gledaoci, moje ime je Tijana Damjanović, a vi pratite još jedno izdanje emisije Širom Srbije. Naša današnja gošća je Jovana Ružičić, osnivač neformalnog udruženja Repac Srbija i Centar za mame. Jovana, dobrodošla. Dobar dan, dobrodošla, odnosno bolje vas našla. Sa nepunih 18 godina ste napustili Srbiju, otišli u Ameriku da studirate. Kuda vas je život vodio nakon tog sudbonosnog silaska iz aviona? To je zaista bio vrlo sudbonosan silazak iz aviona. Ja sam planirala u Americi da ostanem godinu dana, samo da završim tu četvrtu godinu gimnazije i da se vratim ovdje i da studiram. Međutim, završila sam gimnaziju 99. godine. Ovdje je još uvijek bilo u toku bombardovanja kada sam dobila tu diplomu srednje škole. Nisam znala šta ću, gde ću. Nisam želila tamo uopšte da ostajem, ali neki lokalni koleđ čuo da postoji neka devojka iz zemlje za koju oni baš i nisu čuli, niti su znali da njihovi avioni bombarduju tu zemlju, ali su čuli da ta devojka ne može da se vrati svoje kuće, jer tamo padaju neke bombe, i rekli pa ajde da mi daju stipendiju. I tako sam ja dobila stipendiju za prvu godinu sa idejom da ostanem samo tih godinu dana i onda da se prebacim ovde, ali ta jedna pa druga godina su se završile ukupno u 11 godina u Americi. Sa diplomom iz žurnalistike, psihologije, sa specijalističkim studijama, dakle zaista ste se... I magistraturom. Svašta sam nešto završila, ali imala sam jednostavno sreću da su Amerikanci prepoznali da sam ja vredna i da hoću da radim, a to je nešto što je zaista sjajno u Americi, a što mi se ne sviđa ovde u Srbiji, je tamo kada neko vidi da je tu uspeh i da je osoba vredna, tamo se sva vrata otvaraju, ovde kod nas se čini mi se da se zatvaraju. Tako sam ja dobijala stipendiju za stipendijom i uspela i osnovne studije i magistarske i specijalističke da završim sa zaista nula troška po moju porodicu i mene. Tako da kada su mi se pružale prilike, morala sam da ih prihvatim. To zvuči fenomenalno. I šta ste nakon tih studija radili? Nakon magistrature sam 3 godine provela u Vašingtonu gde sam radila, ja sam PR magistrirala, odnose sa javnošću, gde sam radila kao osoba za odnose sa javnošću jedne velike američke nevladine organizacije koja se bavi proučavanjem hemikalija i njihovim uticajem na život čoveka. Proučavali smo pesticide, stvari koje su u plastici, teflon i brojne neke hemikalije kojima smo nažalost okruženi svaki dan. Radići za njih naučila sam puno toga, a prvenstveno to da ljudi organizovani imaju mogućnost da promene stvari oko sebe. Mi smo kao organizacija tamo vrlo aktivno radili na promenama američkih zakona i kada sam se vratila ovde, poželjela sam da tako nešto slično radim, samo nevezano za ekologiju. Kako došlo do toga da se vratite ovde? Pored tog posla vi ste i organizovali radnike u sindikate, popravljali liftove? Stvarno sam svašta radila. Mislim da kada do povratka ovde da sam imala preko 20 različitih poslova koje sam obavljala dok sam studirala i nakon studija. To je zaista bilo sve i svašta. Čistila sam kuće, čuvala decu, kosila travu, postavljala liftove, imala nekoliko stručnih praksi, radila kao bartenderka u jednom bossanova baru. Zaista sam svašta radila, zato što stipendija mi je pokrivala manje više samo troškove školarine, a sve ovo ostalo sam morala sama da se snalazim. Došla do toga da se vratim zato što sam uvijek željela da se vratim, nikada, samo se ta moja prva godina malo više produžila. Ali nekako živjela sam, već 3 godine sam radila u Vašingtonu, smatrala sam da je to dobar trenutak da se vratim zato što sam imala i njihovo obrazovanje, a i iskustvo odande. I nekako u tom trenutku se desilo odcepljenje Kosova, dok je meni jako, jako, jako stalo. Ne mislim da je Jovana bila ovde da bi se išta drugačije desilo, potpuno sam svesna toga. Ali sam shvatila nekako, moja država se lomi, moja država se cepa, toliko se stvari ovde u Srbiji dešava koje mislim da mogu da budu bolje. A ja nekako sedim tamo i spašam američku decu od hemikalija. I poželjela sam da se vratim da bih ovde menjala neke stvari koje mislim da nisu sjajne. A ima ih puno. Ja Srbiju obožavam najviše na svetu, ali mislim da je najveća forma patriotizma to da želiš da radiš, da svoju zemlju promeniš. I jedan od vaših projekata koji upravo za to služe da promene nešto u našoj zemlji je ta neformalna organizacija Repac Srbija. Jeste. Koji su vaši ciljevi? Šta je zapravo organizacija? Grupu Repac na engleskom znači povratnik. Grupu sam pokrenula par mjeseci pre nego što sam se vratila. Jedan članak iz New York Timesa me motivisao da je pokrenem. Čitala sam o tome šta se dešava ljudima koji se vraćaju u Indiju posle 10, 20, 30 godina po belom svetu sa velikom željom da doprinesu i nešto promene. Oni imaju nešto što se zove, imaju kulturni šok sa druge strane. Znači koliko su imali kulturni šok kada su došli u tu neku zapadnu zemlju, toliko su imali kulturni
šok kada su se vratili u svoju zemlju. Imaju raznorazne krize identiteta, gde oni pripadaju, šta su oni, ko su oni i naravno da ih šira javnost dočekuje sa rečima da si nešto vredeo, nikad se ne bi vratio. Pretpostavila sam i nažalost bila u pravu da će se to meni isto desiti kada sam se ovde vratila i ja sam u tom trenutku znala troje ili četvoro ljudi koji su živeli preko i vratili se i poželjela sam da nas organizujemo neku neformalnu mrežu da bismo jedne druge međusobno podržavali, pomagali, otvarali vrata i tako dalje i tako dalje. Ni jednog trenutka nisam pomislila da će ta grupa da bude ovo što je danas, a danas smo grupa od 1260 članova. Već 6 godina se sastajemo jedanput mesečno na Happy Hour-u, borimo se za prava nas koji su se vratili, sad smo nedavno igrali vrlo ključnu ulogu u procesu promjene procesa nostrifikacije diploma i sada smišljamo šta je to još što treba menjati. Koji je najveći problem visoko obrazovanih povratnika u Srbiji? Mislim da većina nas... Mislim da imamo nekoliko problema. Ta nostrifikacija diploma je bila stvarno ogromna prepreka. Sada smo to rešili, sada idemo dalje. Mislim da je veliki problem percepcija stanovništva koji nas svi gledaju kao da smo broj 1 potpuno ludi i broj 2 ko zna šta smo mi tamo radili, kao da smo najveći prodavci magle koji ništa ne znaju i nigde nisu sposobni da se snađu. Pa eto, došli smo ovde da prodajemo priče o patriotizmu. Kada vas tako dočekuju posle nekog vremena, ove markice dosadi da se pravdate, ali ja želim da živim ovde, ovo je moja zemlja i ovde želim da doprinesem, nego onako prihvatite da vas deo stanovništva smatra kao stranim špijunom i kao nekoga koja je potpuna neznalica i samo ovde misli da može da uspe i trudite se da vas to ne dotiče, nego da gurate ono što ste došli da radite. Mislim da je ova grupa značajna za sve nas, jer je to jedino mesto gde vas neće gledati kao ljubičastog slona i pitati zašto si se vratila, dobro, zašto si se stvarno vratila. Nemoguće da želiš da živiš ovde, nego da ćemo jedni drugi podržati i u nekim ludim idejama, a i uopšte u tome da je sasvim okej da se živi bilo gde. Pričala sam nedavno sa jednom članicom grupe o tome kako nam niko ne veruje kada kažemo da hoćemo da živimo ovde i da smo se zbog toga vratili. Ona mi je rekla da je našla jednu stvar koja super funkcioniše, a to je ako se vratite i da kažete došla sam ovde da tražim muža. To je jedino što se prihvata kao sasvim validan razlog da se neko vrati. Pa eto, to je sada odgovor za one koji me čudno gledaju. Dobro, to je validno samo za žene. Pa da. Pitam se kako muškarci odgovaraju. Pa da, naravno. A prema vašem mišljenju, kako možemo da obezbedimo da se u Srbiju vrati više visoko obrazovanih ljudi koji su otišli negde preko da steknu to obrazovanje? Pa ja mislim da za početak bismo mogli da napravimo bolje kanale komunikacije gde ne moraju svi da se vrate i da fizički žive ovde, a da ipak imaju načine da doprinesu. Mislim da je to prvi korak gde bi se ljudima u dijaspori reklo da se njihovo znanje ceni, da bi oni ovde bili dobrodošli. Mi imamo sjajne i fenomenalne stručnjake širom sveta. Čitala sam da čak već imamo više doktora nauka van Srbije koje su srpskog porekla, odnosno iz Srbije, nego ovde u Srbiji. Sigurna sam da bi veliki broj tih ljudi želeo da uradi nešto da doprinese svoje zemlji. A onda šta bismo mogli kao država da uradimo? Pa mogli bismo da uradimo svašta, ne samo da privučemo dijasporu, nego da uopšte Srbiju napravimo destinacijom koja je poželjna za život. To je olakšavanje raznoraznih papiroloških prepreka za koje stvarno treba da imate odličnog knjigovođu ili nekog ko se stvarno razume u to da biste bilo šta mogli samostalno da pokrenete. Olakšavanje stvari za mala preduzeća, to nije samo za nas koji smo se vratili, to mislim da bi puno ljudi moglo da im puno koristi od toga da recimo u prve 2-3 godine poslovanja ne moraju da plaćaju ovolike poreze i dažbine, mislim da bi to stimulisalo ekonomski rast zemlje. Nismo mi ništa posebno, nije kako biste povećali broj ljudi koji se vraća, u suštini ajde da sredimo Srbiju, ajde da sredimo stvari koje ovde ne funkcionišu, a nažalost ima ih poprilično, tada će svi poželjeti i oni koji su živjeli negde da se vrate, a i oni koji razmišljaju da ode, da idu negde drugo, se neće otisnuti na taj put. Program na kome ste nekako najviše angažovani u poslednjih nekoliko godina je Centar za mame. Jeste. Centar za mame je nevladina organizacija koju sam ja osnovala ubrzo nakon što sam se vratila iz vrlo jednostavnih razloga. Puno mojih drugarica u tom trenutku kada sam se vratila je dobijala otkaze kada su ostale u drugom stanju. Mala Amerikanka ovde prisutna je naravno rekla pa stanite, pa imate prava, pa zašto se ne izborite za ta prava? Većina njih me pogledala kao da sam pala sa kruške i rekla daj Jovana, pa ti nisi normalna, ovo je Srbija, ovde se ne ostvaraju prava tako. A ja verujem u zakonsku državu, ja verujem u zakone, verujem da ti zakoni treba da se poštuju i kada sam se vratila, želela sam da radim nešto što mislim da je od nacionalnog interesa, a mislim da je
ovo je tema koja je od nacionalnog interesa i nešto što ima veze sa ženskim pravima. Tako da su mame kao ciljna grupa koja je visoko diskriminisana gotovo u svakom aspektu našeg društva nešto što se iskristalisalo kao nešto za što treba da se zalažem. Mi se kao organizacija borimo da nijedna žena ne bude ni na koji način diskriminisana zato što je mama i borimo se za to da svaka žena ima priliku da ostvari svoj ceo ljudski potencijal pored toga što će da bude mama. Koji je najveći izazov sa kojim se nosi Centar za mame? Kao organizacija ili kao tema kojom se bavimo? Kao tema kojom se bavimo. Pa to je nepoštovanje zakona. Mislim da je to nešto što je izazov za mnogo drugih segmenata društva, ne samo ovo. Mi imamo potpuno sjajne zakone, ali kada dođe do primjenjivanja tih zakona i do penala, odnosno kažnjavanja tih koji ne primjenjuju te zakone, tu zapadamo u jednu birokratsku vrtoglavicu koja može da traje nekoliko godina. Tako da voljeli bismo, majke su dosta zaštićene na tržištu rada, to je tema kojom se mi bavimo u teoriji. Kada dođe do prakse, ako dobijete otkaz kada ste u drugom stanju, to je potpuno nelegalno. I ako rešite da tužite poslodavca, vi ćete 100% dobiti taj spor. Samo su velike šanse da ćete biti po sudovima 7, 8 do 10 godina i da za to vreme treba da iskeširate jako puno novca za advokate i pravne troškove. I onda zašto se mame ne bore za svoja prava? Vrlo jednostavan odgovor. I šta su vaši prioriteti trenutno? Mi smo puno toga uradili kao organizacija. Prioritet broj jedan nam je definitivno da žene ne budu ni na koji način radno diskriminisane zato što su mame. To radimo kroz besplatno pravno savjetovanje koje postoji već 4 godine. Javljuju nam se žene sa svojim pravnim problemima i mi im pomažemo da znaju koja su im prava, kome mogu da se obrate, kako da se izbore za njih. Imamo još nekoliko programa koje smo pokrenuli do sada. Imali smo veliku kampanju koja se zove Sloboda rađanju, gde smo se bavili tretmanom žena za vreme porođaja, gde smo došli do nekih potpuno frapantnih statistika gde, recimo, svaka 10. žena ne želi više nikada da rodi dete samo zbog lošeg iskustva koje je imala u porodilištu. Tu smo se načele jedne ogromne teme i mislim da ćemo narednih 20 godina da radimo na tome, ali verujem da će se i tu nešto izmeniti. Pokrenuli smo veliku kampanju Sloboda pravo za mame, gde je 250 mama pričalo sa 250 poslanika i lobiralo jedan na jedan za izmenu zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom. Tako da izmena tog zakona, mi smo sada članovi radne grupe, izmena tog zakona će se desiti u narednih možda čak i par meseci. Tako da to su neke teme kojima smo se bavili. Takođe, bavili smo se mamama preduzetnicama. Do sada smo organizovali 5 bazara mama preduzetnica. Oko 120 žena je učestvovalo u tim bazarima. Sada, početkom sledeće godine, pokrićemo klub mama preduzetnica i imamo sada još jednu veliku ideju na kojoj radimo, ali to ću vam reći sledeći put kad me pozovete na goste. Ali ogromna je i fenomenalna je. Dobro, ako to već nećete mi kažete, da li biste nam rekli onda kakve još aktivnosti organizujete za mame? Pored pravnog savjetovanja koje je otvoreno za sve žene iz Srbije, koje se dešava putem maila, u Beogradu jednom mesečno organizujemo radionice razno razne za mame. Nedavno smo krenuli sa organizovanjem aktivnosti u Šidu. Šid je zapravo prvi grad u Srbiji koji će pored Beograda imati svoj centar za mame. Organizujemo ove bazare mama preduzetnica, organizujemo raznorazne tribine. Najbolje bi bilo, ako nas sada slušate, zainteresovani ste, da pogledate naš sajt centarzamame.rs ili Facebook stranicu Centra za mame, gde imate sve najnovije informacije. Želela bih još samo da spomenem da sve što radimo je potpuno besplatno za mame, a opet sve što radimo, moj tim ima nas 16-oro koji smo uključeni u Centar za mame i svi smo volonteri. Zato što stvarno, iskreno verujemo u ovu ideju i mislimo da je potrebna ovakva organizacija. U narednom periodu ćemo takođe raditi na tome da organizacija finansijski stane na noge, zato što smatramo da ako imamo neku finansijsku stabilnost, planiramo, pokrenemo 2 socijalna preduzeća, svašta nešto. Smatramo da ako imamo neku finansijsku stabilnost, da onda možemo neke stvari još bolje da radimo, a da možemo da pokrenemo još neke nove teme kojim do sada nismo stigli da se bavimo. I to je ono, kao što sam vam rekla, svi me gledaju kao da sam pala sa kruške, svi gledaju, pa dobro, Jovanović, 4 godine radiš na Centru za mame, tu nema para, da li si normalna, kada ćeš da odustaneš? Ja sam 100% sigurna da Centar za mame ne samo da će ono postati ono što želim da bude u Srbiji, nego ja Centar za mame vidim kao veliku međunarodnu organizaciju. Ali možda malo sporije nego što bih ja želela, ali sigurna sam da će se to desiti. I mi smo sigurni da vas to čeka u budućnosti. Ali pre toga, pored Centra za mame i Repas Srbija, da li imate neki projekat u planu?
Pa za sada su ovo su dva moja glavna prioriteta. Zapravo Centar za mame je prioritet broj jedan što se poslovnih tema tiče. Ja sam pre 5,5 meseci postala mama, tako da je moj zapravo prioritet broj jedan moj sin, a kasnije Centar za mame i sve ovo ostalo. Hvala vam, Jovana. Hvala vama. Poštovani gledalci, bilo je to još jedno izdanje emisije Širom Srbije. Nastavite da pratite naš program.